Ogromno pozdravčina svim Roadblasterzovcima. Ovo je neka nova igrica koju sam upravo sad započeo i skinuo je preko APK Pure i aplikacije je vrlo za sada zanimljiva i nadam se da će moći da se poveća kvalitet svega što bih iskreno i priželjkivao svaki youtuber. Pa i samom tim ja, Ovako zapravo je ime godina, tako da mislim da je ovaj klip sasvim veliki dokaz da uveliko mogu da pokažem svoj talent nad svima i svakom. Znači svim budućim youtuberima, eto, iskreno sam spreman da pomognem, ali jedino što ne bih nekom preporučio je da bez razloga, znači, govori banalne laži o mom YouTube kanalu i sve iskreno se nadam da će da poslušaju moj savjet. Ali eto, znači, nebitno mi je ovo šta će da pomisle. Postalo mi je baš svejedno. Znači ovo je kao free video za free chest, što bih svima iskreno mogao da preporučim, ali samo sekundu da na starijem telefonu izbrišem jedan snimak koji mi je logično nepotreban, pošto sam ga već bacio na YouTube, samo moment da ga nađem. Znači sad se sprema nešto novije, dok ja sam htio da pokažem svakom kako bi to izgledalo odlično. Samo ono, ne, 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 ne,
Samo sekundu, da proverim nešto. Samo sekundu, ljudi, znači, pošto sam hteo da iskreno ispadne što bolje i što uspešnije. Samo moment, ljudi, znači, pošto dugo nisam mogao da snimam, znači, iskreno mi je bilo u početku malo teže, ali znači, eto, ja sam se iskreno pokušao pozabaviti sa temom malo redovnijeg snimanja. Što se tiče, znači, ovih uspeha, znači, mnogo toga se iskreno i promenilo u meni. Znači da, kao što se može videti, ja sam možda malo više očekivao nego što je moguće, ali eto, opet se desilo da, iskreno sam hteo da se poboljša kvalitet svega, nažalost, činjenica je o tome što nisam u početku uspio mnoge stvari. Mene to malo učinilo zabrinutim, s obzirom da nisam imao šta da radim. Ali eto, desilo se da sam ipak znanstveno poboljšani od svega. Što se uglavnom tiče snimanja, to bi za sada trebalo da bude to. A do sledećeg snimka se opet gledamo, ljudi, jer imam ja i drugih stvari da rešavam pored YouTube-a, jer imam isto nekih važnih glavnih tema za
Završavati je do tada sve pregledamo, nek svi budu pozitivno nasmijeni i pozitivno raspoloženi. Do sljedećeg klipa, čao!